Ili. Ja od 1000 sam imala to za 3 paka cigara, da su za 5. Ja obično, brate. Samo ne, ništa, probat ću da probudim mač. Nemoguće da bude tako izdjela voda. Možda on ima ideju, najpametniju. Možda ću da kaže, daj bre, da jedemo. Javljeno da se kloni tebe. Nema što da ideš, ne. Ja kuvam za njih, Petar obećao zadatak je da se skuva radnicima. Filip i Neni sam obećao da ću ja da kuvam. Marko isto, pošto je vođa, Rudaru i meni. To sam ja obećao. Dobro, ali ako hoćeš da ti pomogu... A ne želim da budi Marka sad, samo se o tome radi. Marko sigurno ima da mi da i kvazice, ali trebalo bi da ga budi. Marko ima batko, odno ima batko. Pa da, ali ja neću da ga budi. A da ti nisi ostavila tamo te batake? Jaoj, da. O čemu pričate, juče matora stavila? Ma možda si prebacala, se ne sjećaš, jela na drugu stranu. Možda nisu... Juče sam dala matoroj, ovako je na moje oči stavila dve kese, jednu belu i jednu moraš. Možda si prebacila nisi svake... Da, da, evo, nemoj sprdati, pa to meni nije. Nemojte sprdati, nisam Jelena stvarno da... Stvarno si jadoš debijela, sto puta treba si se objasni. Sinoć oko 2-3 ujutru je stavljeno. Možda pa gde su ti bili do 2-3? Jelena, možda si jutro slučajno neđe prebacila. Ko je jutro? Sjedi, razmisli. Bilo je pismo, vratila sam se... Nemoj da dižeš paniku. Jaju, ne pravi mentola od sebe. Ti sebe praviš budalu, Januše, majke. Jedan sat! Žena priča da nije tu ni bili, da su ja tu bili. Ja sam ovde bila, spavala sam. Januše, Miljan je skino dršku. Dobro. Dobro. Ali ja hoću da ti kažem, samo sjedi razmisli da ne napadaš druge. Znam možda. Da nisam, nema možda. Pa vidi, ja uvijek... U dva, tri ja ujutru ja, sam dala. Nisi, Jelena, niko nije ni otvarao niko posle. Niko nije ni otvarao. Si ti debil, se praviš debil, ja ne znam. Brate, nije otvaran prozor. Koji tebi kurac? A nije nikako otvaran prozor. Ja mislim da se ti zajebalaš nekad, majke. Ja mislim da te provocira. A ne zajeba, ja, od meni je krivo što ti je nestalo to, Jelena. Ja ne znam. Neću ti više ništa reći. Evo, evo, ne, neću. Pokri se. Nekad stvarno mislim da se... Dobro, neću ti više, ko da ja tebi mislim loše. Ko da ja ne bi volio da jedeš sa batake. Neću ma baš me briga, kuvam za njih. Dobro, neću ti više, evo, pošto ti ja mislim loše, neću ti više ništa reći. Mada meni maca sumnjiva. Smeje se. Ne da mi je sumnjiva, nego kralju kupila jednu paštetu, danas je jela batake. E, ali smeje se. Maca jela batake, da. Jedan je jela, nije jela šest, brate, šta lažete vi? Koliko god možda je sakrala, ovi pet neće. Pa, neće, šest od jednom pojasnju. Znaš šta ti trebaš, da otvoriš zamrzivač, da vidiš da nisu zamrzivači batkovi? Ne vero da bi maca uzavljala. Ja, kao da ja njoj želim da nema batake. Čekaj, šta si rešio? Pa ništa ne kući. Uštipke, šta da radiš? Po meni je to idealna kombinacija uštipci i čorbica. I meni isto. I uz uštipke svako ima, Marko će se probuditi. Sad meni samo žao da ga budi. Pa da. Samo mi treba pola kvasca sad. Šta ima veze, bro? Daj. Uz uštipke može pomoći. Ne, morat ću da probudi Marka na kraju. Idi ga probudi sa to šarga. Možda što Viktora kaže da što su možda sveži, nisu bili zaleđeni, ne znam. Baš nemam predstav. Da li je ovo realno? I to ću od Miljana da uzmem, rekao mi da će. Šta? Naravno nije kupio. Ma ne veram da je ovo. Kada se nerviraš, molim te, to kada te molim. Obećao sam, dala sam reč. Dobro, ja sam dao reč, ne neću ti više ništa reći. Eto. Marko, dobro kuva. Ma ne, samo je pitanje što ne želim da ga budim. A moram ali da ga mora vidim da svaka, idi ga probudiš sa šargarepom. Čekaj, uzet ću samo... Mašim ovako na prozor. Probudi ga. Samo uvati žagrebu i mašim, ovo će dati da treba da jedete. I mene je probudjala. Ej, Janš, mnogo si... Sad, ovo je već zloba sa tvoje strane. Zajebaši se ti to sa mnom. Šta da idem sa žargarepom kod Marka, jel? Pa ovako da zna da hoćete da jedete mašim. Jedem zao. Ti si stvarno zao. Nisam. Ali mora zepu da stavi da i žargarepu. Kao, znaš, tako uši kao i... Teodora, imaš i pola kvasca, možda sam... Imam. Daj mi, molim te da dam Viktor. Sad će da dođe i da Anđelo isto po kvas, pa će da... E, dobro. Viktorija, sad će Anđelo pola kvasca da ti da. A ja idem do Marka. Dobro. Joj, stvarno... Idi se dogovori s tim, pa će ja sam sve spremila, opravi posetu. Ajde. Samo ti. Ti onda ćeš da daš Viktoriji, jel? Samo ti se dogovori. Pola i meni. Od gola do bola... Na kilogram brašne dovoljno pola. Da ću da je zahar uzeti Marko nešto.
Marko? Spava, Marko. Ti smiješ da uđeš, Saška? Pa da mu kažem samo, da ga pitan za 3-4 krompira i da mu kažem za meso. Marko? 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 Spava, ne znam šta da radim. Trebaju mi začin. Marko? E, možeš ti, Saška, da ga malo drmneš za nogu? Marko? Poludeću. Krenuo sam da nam pravim večer. Znaš da ni jednog batka i karabatka nema. Stavila je matori juče da visi sa one strane prozora. Ili su nam ukrali, ili su kučići pojeli. Oni su sad izveli teoriju kako kučići tamo dolaze i jedu. Ili me lažu, ili su to namerno radili. Trebaju mi začini i krompiri, napravit ću onda čorbicu bez mesa. I uštipke. Samo ako možeš začini da mi daš. Ispod stola su začini. Rudara pitam, on kaže, ne znam ništa. Dobro, to da napravim i onda da napravim šta, stavim luk, šargarepu, krompir, da zaljutim i uštipke odvojim. Znaš da niko neće da jedan batak mi da da zamiriše makar meso. Nijednog batka i karabatka nema. Je li istina su kučići ili me lože? Matura je stavila sinoć oko 2-3 na ono, na ekser. I Miljan je danas oko 1 sat sklonio kvak. Znači se Matura i Miljan, niko nema pristup tom našem prozoru. Jesi ti stavljao meso nekad tamo? A jesi stavljao meso?